Kako su pokazali razgovori sa preostale dve liste koje su prešle cenzus kilogramu? Pa vi znate isto kao i ja da u politici nikad ne treba biti isključiv i da ne treba biti sujetan. Mislim da smo imali korektne razgovore, ali mislim da najjača lista posle koalicije za Pirot u početku nije imala razumevanje za konstruktivan dijalog. Sa jedne strane, sa druge strane, čini mi se da nisu imali razumevanje ponovno za manje partnere, a mi smo nastavili da dogovore koje smo već postigli u međuvremenu poštujemo i da naravno cenimo istorijat dosadašnje saradnje. Ali ponovo kažem, u koaliciji nikad ne treba biti isključiv. Ovu koaliciju čeka dosta iskušenja u narednom periodu. Najave koje imamo od strane vodećih ljudi i države da će MMF ili Svetska banka insistirati na tome da se uvede, odnosno usvoji novi zakon o finansiranju lokalne samouprave će sigurno biti otežavajuća okolnost. I mi smo spremni i svi smo tako, čini mi se, konsenzusom dogovorili da sarađujemo intenzivno sa ministarstvima i vladom Srbije, koliko je to god moguće. I svako onaj ko žele da da doprinos u tome, bio sa opozicionoj strani ili žele da se uključi u narednom periodu u vlast, mi ćemo to prihvatiti i nećemo nikog odbijati. Dakle, samo je suština da budemo svi realni, da svi napravimo određeni kompromis, ali da to ne bude na ničiju bukvalnu štetu, pa da bude na opštu korist.